Amaterski strip Seksi koze. Epizoda Dr. Sajko. Jarac Sajko pozivao je koze orgijalno da leče psihoze. Svaka koza druga dijagnoza, svaka dijagnoza nova poza. Dođe njemu tako koza blena, dijagnoza blago šizofrena. Parnih dana muža svog ne varam, neparnih mi glupo da se smaram, a i što bih bila verno cveće, kad ni bundu da mi kupi neće, zbog mene se volicno ne cima. Em sam luda, em mi stalno zima. A da ima petlju ili herca, Pa odrobi zbog mene čak i nerca. Doktor Sajko nije se ustezo, za roletnu nogu joj je vezo. Interesantno, nije se osvrno, sa roletnom blenu je obrno. Kaka je to terapija, jao. Ljuljaškice, Ne bilo nam žao. muž te koze, po imenu Drajko, upita je već naredne noći. A obleno, sunce li ti žarko, da li će šizofrenija ti proći? A kako te taj doktor liječi? Tako da mi celo telo zveči. Blenin suprug logikom je vešto, u toj priči namiriso nešto. Iste sumnje vas da maze mene, što li doktor prima samo žene? Đavo ne da mira jarcu Drajku, Vala nekome čujebat majku. pa na pamet pade tom nemirku, nataći će periku i šminku, a pod brus 2 kompjuterska miša, nek uz jogu ni se svaka piša. Štikle seksi da ne daju mira, kao što zapoveda Indira, preko butki čarapice meke. Sad sam jača, pička i od seke. Haljinica da pucaju meci, Ovo ne bi stajalo ni ceci. nežnim glasom par reči je kazo. Bez problema kod Sajka zakazo. Ludlo. Sutradan. Da li sam zdrava, bih da pitam vas. Poblabi cijelu našu vlast. Bez plate, grijanja za dom. Ministrima kičme bih u slom. A pipnut ću vas da izmerim puls. Tako lakše odredit ću kurs. Za to vreme, svašta. Sadističke misli će da odu kad vam vruću odradi metodu. Ali Drajku tad perika spade. Plja, a tako li liječiš koze, gade? Pa izvadi sataru iz torbe. Ovdje biće krvi kao čorbe. O Isuse, Bože mi oprosti. Sačuda te, derem sve do kosti. Sajko prokle dudu svoje nane. Gulio ga Drajko na tenane. Tako klinika sa radom presta. List Jarića senzacija. Naslovna strana Dr. Sajko nesta. Ja mislim da pobego je slovom. Pod egzotičnim je nekim krovom. Poreza mu ovog beše dosta. Jel zbog greha skočio je s mosta? Slučaj zapečatiše u petak. Sigurno je neki treći metak. A Blena i Rajko modnoj sezoni prkose. Od Jarećeg krzna bunde nose. Od Jarećeg
krzna bunde nose.